A Srđan i njegova žena nisu puštali dete da ide na Halloween. Kakav Halloween, brate, Vadran završio debilanu, išao na trening, drill, ovde ideš sa mnom 24 sata, učiš ovo fazone. Posle kad te ja izdrilo, ti posle možda tutniš ko brzi voz. A i onda moraš da dođeš ko čiče da pitaš oca za savjet, kako ovo, kako ovde. E, osvojio sam Grand Slam, osvojio si Grand Slam. A gledaj kako si kiksno ovde, kako si kiksno ovde, ovo si moglo bolje, ovo je moglo bolje. Šta ti je trebalo ovo, šta ti je trebalo ovo, mogu si ovo bolje. Mogle bolje i ovo i ovo i ovo, da bude još bolji uspeh. Znači, uvek može bolje, ali to će da mu kaže dobar trener, da mu kaže roditelj koji ga voli. Razumiš? I sada, može Novak da ima tamo neke pehare, tamo da se kiti. A njegovi pehari, njegov otac ima mnogo veći pehar, a to je njegov sin. On je stvorio sina koji ove pehare je osvojio. Znači, to su sve njegovi, to nisu pehari Novaka Đokovića, to su pehari Srđana Đokovića, to je on osvojio. E, znači, ono što fali Srbiji, to su roditelji. E sad, Srđan je odrastao u drugom sistemu vrednosti i njegov otac ga je brifao na jedan drugi način, razumeš? Tako da, mi treba da stvaramo dobre ljude, da stvaramo dobre roditelje, da ulažemo u porodicu, da bismo imali šampione, razumeš? Nerad sa decom, nerad sa ljudima, jeste nerad sa budućim roditeljima. I zato mi propadamo. Jer problem Srbije je moralni problem. Hteo bi isto da se pozabavimo sada, pri kraju svoje emisije. Ti često pominješ ishranu i navike i ostalo. Evo narod koji je sada onako, da kažem, u delirijumu pozitivnom zbog pojeftinjenja ovih neke, kako kažu, osnovnih životnih namirnica. I sad trka za parizerom, ne znam, za ćevapima i ostalo. Znači, šta to znači? Ljudi trče da kupe neki parizer i da kažu, eto, da se bolje živi, jer može da se kupi više. Pa vidi, to je sve deo te globalne i demokratske manipulacije. Znači, mi smo demokratska država gde se s ljudima manipuliše. I što si bolji manipulator, što ljudima daješ veća lažna obećanja i s njima bolje manipulišeš, što ćeš biti visoči na demokratskoj lestvici. Ono što je važno tu da se kaže jeste da Bog ipak sve vodi. I u Bibliji kaže da Bog postavlja svaku vlast i da Bog menja svaku vlast kako on hoće. Pogledaj kako je nestao Zoran Đinđić samo preko noći. Tako može svaki političar i okupacioni upravnik da nestane. Razumeš? I bilo koji čovek na planeti Zemlji. Lako da nestane. Ljudi koji su mene najviše pljuvali, urednici određenih medija, neću da ih spominjem imena, da im pravim reklamu, oni su preko noći nestali. Samo su nestali. Bili su da ono funkcionuje, samo nema ga.